Daj ti nama što smo po... Ej, lepo usto ranije, istuširao se. Zapuši, Viktorija, uši. Zapuši uši. A šta je počelo? Pa zapuši uši da ne čuješ ovo, ja tebe poštujem. Zapuši od nešto bezobrazno da kažem. Aha. Kaži. Zapuši. Istuširao se. Nemam ja ne znam. Se obudaca je popio kafu, razumem. Ja, Pancu je to prva reč, Bastija Pancu, prva reč. On se spu kompasu mi u apartmanu. I pomešani smo, znaš, ono, Blaske, muzičari, sve, i on kaže, ja vam ne smio tako drkam, ne izaće sa poštenje, ruku patne ili WC. I onda mi svi pobegnemo iz sobe. I sad jedan po jedan virimo da li stvarno da, zajebava, da. I on tako, i ovako samo pogleda i nastoji tako. Jebe, da bi imam silo, jebok. Šta će čovjek? I sad ti kao, zbog mene. To nema veze, to je bre folklor, takav nam je jezik. Ja to razumem. Kako, viš koliko, znaš koliko meni muzika znači? Mene, ja kad ustanem... A ko je prvo, je ovako krenulo sa Taburašima? No ne, bilo je orgazam igra rock'n'roll cijela Jugoslavija, pa je onda krenu nešto... Znači prvo su Sašku izdravirali, pa onda su krenuli... Pa Taburaši, e, ali gledaj ovo, gdje je Zvonko bio, ima jedan pečerak u svojemu. Zdravo, Luna. Zdravo, drvo. Ako si šta radiš? Joj, pa... Probudio si me. Dobro sam, ali... Kako sam te ja probudio? Pa, iskreno, mislim, muzika me probudila, ali sam još uvijek ležela u krevetu. Ja nisam muzika, ja sam drvo. Izvinjam se. Izvinjam se, veliki šef me je probudio. Kako se osjećaš danas, Luna? Pa, super, iskreno. No, spavala sam se, malo sam ranije legla. I lepe dan i eto, super se osjeća. Hvala što na pitanju. Izgleda da se ti bolje naspavaš kad Sloba nije tu. Pa, svakako, da, zato što Sloba i ja imamo običaj da pričamo do 7-8 ujutru. I onda sam uvek umorna, ali nedostaje mi svakako. Kaži mi kako je bilo spavati bez Slove. Jako tužno. To se daj primetiti na tebi. Tužno je, zato što navikneš nekim da spavaš. Evo, sad će već treći mjesec i da je neko tu miriše, da ti miriše njegov onom miris. Da ga grliš i da kad otvoriš oči prvi što vidiš on. I onda sad ono kad sam ustala, jako bilo mi je malo teško, ali sve se ovo dešava s razlogom i znam da ćemo iz ovog i on i ja izaći jači, tako da s neke strane mi je ono drago jer znam da je ovo što mi imamo pravo. Samo sam želeo da proverim kako se osjećaš i je sve u redu. Hvala puno, drvo. Nema na čemu, uvek si dobrodošla. Hvala, vidimo se, čao. Ćao, čao. Pesma, to zove ovako drom. Znaš kakva pesma, da se usereš. Da se usereš. Da, da. A znaš li ovaj, koja je to zove band, Johnny Depp? A s njima je svirao ovdje. Limunada, njegov. Dobro, ali sa njima je svirao. Onda ima, gledaj. Limunada ima za pitanje. Ali sa njima je svirao, onda znaš šta još ima? Ima ovaj... Pa on je Jim Jarmusch na svijeru. Da, da, da. Ej, hvala ti, Tanja. Znaš te još imam posobiti. Imaš Rumunku, jednu zove se Vera Bila. Jedna žena od 200 kila, znaš kako peva. Isto to po tima halama. A Sefka Sabatinova? O mama, ne znam ju. Znam ko je, ali ne znam da neću šta peva. To je Bregović Tavarija. A ovo ide, o mama, mama. Paso ponori. Jo, drvo.